Danas ispunjavam svoju poslaničku zakletvu da ću po najboljem znanju i umeću se starati o stanju ljudskih prava i građanskih sloboda. Milomir Jacimović je izložen okrutnom i zverskom maltretiranju režima. Ovde je samo tenkove još što nisu doveli oklopne mehanizovane jedinice da bi slomili ovog čoveka i da bi oteli ovaj autobus. Ja ovde hoću da poručim okupatorima, naprednim okupatorima. Možda ste uhapsili slobodu i pravdu, ali vi ne znate kako u Srbiji ovako okovi postaju kriva sloboda. Hoću da demonstriram da u Srbiji okovi mnogo ovako postaju kriva slobode i da će ovaj narod vrlo brzo na tim krilima poleteti. Takođe, poručujem policiji da vas nije sramota da se ovako iživljavate nad čovekom. Da je krivac, ne su krivci za 16 ubijenih u ubistvom korupcije u Novom Sadu. Kako je moguće da policija ne zna gde je 500 pištolja otetih, ukradenih iz policijske stanice u Doljevcu i 500 komada vatrenog oružja iz policijske stanice u Nišu, apsi autobus. Pa nemate preča posla nego da apsite autobus i maltretirate ovog čoveka. Ne može to trajati do veka, znate. Ovde se zapatio korov. Tuka i motika su najbolji herbicid za istrebljivanje korova koji se zapatio u Srbiji.